Šta je ovo? To je tvoj novi dom. Vidiš, imaš predivan pogled na livadu, možeš tamo švercat proteze i šampone. A i cimerice ti je izvrsna, ima 93 godine, gluha je kod top, možeš i pričati što god hoćeš. Dobro, zašto vas dvojica mene toliko mrzite? A koliko ste koristi samo od mene imali u životu? Kakve koristi? Kakve koristi? Pitao njega kakve koristi, a Boris? Šta je? Zaboravio si koliko sam ti pomagala da bi mogao napredovati u poslu? Pa dobro, ako si zaboravio, možda da tebe strpamo u starački dom. To je tvoj novi identitet, eto. Osobna, zdravstvena, medicinska dokumentacija. Šta je ovo? Osobna. Ljuba Leša! Znaš šta, radije ću tu krepat! Pa i to se da riješiti. Gospođo Lješina, molim vas, primirite se.